Damo go, ajmo. Napoli, Napoli, Napoli!
Alo, Paul je za nje tu odlično. Paul je bio za nje, tu smo imali neki. Dalje živi zid, dalje živi zid, čedi, pičko! Dalje živi, piči vape, piči, piči! Goro, stavite se, vidi iza! Pičko! Ma slavo duva nešto. A nešto slabo. Igra! Jako, jako Iko! Ajmo Boki! Ajmo Boki! Luka! Ajmo go, ajmo go! Oh!
čase. Ako dođe mene, ako? Ajmo svi napred, ajmo svi napred. Ajmo svi napred. Sad. Igraj, igraj. Lopta, lopta. Ajmo, Miki. Ajmo, ajmo, ajmo. Njihova, njihova lopta, ajmo. Ajmo svi napred, ajmo, ajmo. Beži napred! Napred, Miki, napred, Miki! Bravo! Pusti gomanu, tu lopu, ne vremu mnogo više! Sad, ajmo!